Splavovi su Meka i Medina, samo nek se okreće mašina. Došli u novi vlog, idemo bre, krećemo iz WC-a. Sad je, ne znam koliko je sati, nemam pojma, znači vjerovatno je negdje oko 3 sata, tek sad krećem s vlogom, jer mi nije dobro. Juče me uhvatila jeza, nešto katastrofa bilo. I ja sam svakako izašao napolje i naravno ja to mogu da iskontrolišem. I brate, vraćam se busom i za malo da zaspim u busu, baš pada mi glava, osjećam brate da imam temperaturu, katastrofa. I ja sinoć legem i naravno prezvojim se preko noći, sad mi već do jaja. Malo me još glava boli, ništa strašno. Pio sam voća i tako, sad ću tu skuvam nešto malo. S obzirom da ne sam izlazim nigdje iz kuće danas, najdalje do terase. Ujebem ti što je hladno. Vidjet ću da snimim neki challenge o vas. Nemam pojma, nešto s hranom, neka zajebancija, treba Kimi da dođe. I onda kad on bude došao, ima nešto da jedemo, ko zna, možda bude i povraćan. Idemo da vidimo gdje je Kimi. Kimi je in that bus. Hehe. Gdje si? Ćao dečko, što si započeo moj vlog bez mene, daj mi to. Tvoj vlog? Da, ovo je moj vlog. Hvala što započeo. Ćao ljudi, kako ste, šta radite? Izvinite na neprijatnosti što ovaj dečko započeo moju stvar bez mene. Ali ajde nekako koga šiš. Gdje ćemo dečko? Što mi da kažeš za moj vlog? Za tvoj vlog nemam ništa. Dobra, i onda evo za tvoj reci nešto. Idemo u prodavnicu da kupimo brašno, sad ćemo da gutamo. Šta brašno? Ajde da gutamo brašno. Šta li si smislio? Moram ja nešto da jedem, buras. Meni jedno ovo. Ti to učiš za fotografa ili šta? Ne učim. Ja snimam. Juriš ptice? Kako? Juriš ptice? Ne. Snimam za YouTube. Jer ima posle majke za to YouTuber? Ja sad kupujem auto od YouTube. Ozbiljno, svaka ti čast. Evo čovjek kupuje auto. Spomenuo vozački da rekao. Ja to prvo pa sad tek kupujem auto. Pa da. Zato što mi mnogo mladih gleda. Pa da, ali mladi uglavnom uspevaju. Niko nam ne veruje. Mladi uglavnom uspevaju. Snimaš, a? Snimam, aha. Snimaš, a? Može broj. Ko može da više ušmrče brašna. Lakše kokain. I evo ga, možemo da krenemo, znači imamo po jednu bananu, radimo banana challenge, treba da je spičimo za manje od 15 sekundi i posle toga da začinimo malo sa brašnom, prvo da ga progutamo. Možda uvedem jedno novo pravilo. Mora da sjedi sa korom. I može 30 sekundi. Možemo... Moj stan, tvoja pravila. Ma ne brate, ljušti. Ljušti, ja hoću ovo da pojedem za... Kakvih 15 sekundi može se pojede za 3 sekundi. Sad ćemo da vidimo. Ako imaš deep throat, brate, 4, sad. To! Nisi proguto. Ovo, brate. Uspeo sam! Ja sam. Da ti dolijem malo sprajta. Uspališ mi ja i on. I ko onda ima deep throat? Malo uzmem vode. Šta ćemo sad? Po jednu kašiku, brate. Ovo moraš da progutaš. Pa, pazi, ne moraš. Možeš da pljuneš ovdje na krpu, istrešću ja posle napolje. Živjeli. Živjeli smo. Ajmo. 3, 4. Nisam mislio da je ovako teško jevo. Brate, ja već sad mogu da progutam, ali da će mi bude nešto. Šta će nam bude u stomaku? Od generacije. Hoće da se prošeremo. To se prekinulo snimanje, uglavnom uspjeli smo da progutamo brašno. Ispunili smo oba čeli, tako. Da. Sad malo da jedemo vodu. Zapratite mu kanal. Ponovno krštenje. Jesus. I hvala vam što ste gledali klip. Subscribe se na brata Marka ako ste novi na njegovom kanalu, ako ste stari na njegovom kanalu, onda se šerujte. Da. Jak čudan dan danas, zašto nije bilo dobro, bukvalno sam izašao sve ukupno na 15 minuta iz kuće, a to je za mene katastrofa, ja volim da sam u akciji to, tako da, eto, to je sve za ovaj vlog, vidimo se sutra.
Poz.